Braće i sestre srpski radikali, dobrodošli na drugo protestno veče pod nazivom Oslobodite Šešelja, koje organizuje Gradski odbor Srpske radikalne stranke. Danas je 4264. dan tamnovanja profesora doktora Vojislava Šešelja u Haškom pritvoru. Doktor Vojislav Šešelj brani pravo na istinu, pravo na odbranu, pravo na slobodu i pravo na život. U Hagu su mu oduzimali pravo da se sam brani, pravo da izabere svoje savjetnike, pravo da se brani sa slobode, pravo da kontaktira sa porodicom, a sad mu oduzimaju i pravo na život. Na ovim protestnim večerima želimo da pokažemo da je broj javnih ličnosti, naučnika, intelektualaca, sportista, umetnika i stručnjaka iz pojedinih oblasti koje podržavaju doktora Vojislava Šešelja velik i da postoji Srbija koja neće sagnuti glavu dok u Hagu ubijaju Srbe. Prvi govornik za večeras je žena koja je posle buldožne revolucije iz 2000. godine na najgori način politički progonjena od osmanijskog režima. Reč ima novinar Milijana Baletić. Hvala vam. Pa, ako trebam ja prva, neka vam tako bude. Mada možda bi trebalo pre da govore, pošto ja potičem iz jedne patriarhalne srpske porodice, pa kod nas uvek muškarci imaju prednost, meni nekako ovo kada ženama daju prednost nad svim ostalim, nekako dosta liči demokratorski i zapadnjački, pa odmah imam neki otpor, ali ako je tako da tako odlučila. Ja ću to da prihvatim. Hvala vam na aplauzima i na prvom mestu što vas je toliki broj ovde u ovoj sali. Ja pre svega duboko osjećam neku potrebu da se zahvalim organizatorima i pri tome nećete mi zameriti ako budem rekla da me ne interesuje da li je to Srpska radikalna stranka ili neko drugi u ovoj Srbiji, a sad ćete odmah čuti i zbog čega. Zato što smatram da u ovom sramnom vremenu kada pred našim očima inkvizicijski muče i zlostavljaju jednog čoveka, da li je to Vojislav Šešelj ili neko drugi, to je drugo pitanje. I to u 21. veku. A da ceo jedan narod kome taj čovek pripada i država čiji je on državljanin ćuti, da nas pružiti šansu svakom časnom čoveku koji ima potrebu da nešto progovori, kaže, zapita, to zaslužuje zahvalnost i to zbog toga što danas otići u istoriju sa jednim takvim teškim teretom i sramnim teretom, da ste ćutali o tako nečem, to znači poneti veliko breme na sebe, na svoju ličnost i na svoju dušu. Ja sam pre svega ovo shvatila kao trenutak da mogu da kažem ono što mislim o tome. O Vojislavu Šešelju njemu ne treba nikakav advokat, niti nešto posebno pričati o njemu. Zna Šešelj da se brani, Šešelj je ličnost kojom će ovaj narod tako duboko, daleko i debelo da se ponosi kroz istoriju, ali se postavlja pitanje šta smo mi uradili u tom trenutku da bismo bili dostojni toga. Danas, kada svi znamo da ako pripadamo jednoj državi, mi imamo prava prema toj, od te države da tražimo, imamo obavezu prema toj državi i država isto tako ima obavezu prema nama i ima pravo od nas da ponešto traži. Znate, ako ova država danas tako ćuti i žmuri, a pri tome Vojislava Šešelja koji je državljanin države Srbije, zlostavljaju i muče toliko godina, 12 godina u Hagu. I to na jedan perfidni način. Nekada je inkvizicija, znate, ili zapalila, ili obesila, ili utamničila. Ovi danas to tako ne rade. Oni imaju specijalne metode, imaju preko hrane, preko zračenja, preko raznih varijanti. Imaju mogućnost da ga ubiju. Evo, Vojislava Šešelja su doveli dotle da su mu teško narušili zdravlje i oni će naravno izaći iz tog sudskog postupka na taj način što se uboga, on uđavola, oni nadaju, a mi se uboga nadamo da to oni neće uspeti, oni pokušavaju da ga ubiju. Ova država naša, bez obzira što je mala, ona bi mogla i tekako toliko toga da uradi, ako ništa drugo. Mogla bi da kaže onima koji ih zove svojim zapadnim prijateljima, a to su svi oni prijatelji koji su nas
bombardovali, koji su nam državu rasturili, koji su nam ubili preko 10 naših u njihovom haškom kazamatu i pokušavaju sada da ubiju i Šešelja, ova država bi mogla da kaže, znate šta, gospodo, to je naš državljanin, mi protestujemo, mi obustavljamo sve pregovore sa vama, ovo što je bilo do sada bilo je, mi tražimo da on dođe ovdje u našu zemlju, da se leči, mi smo država koja štitimo naše državljane i naše građane, ovdje, kao što Amerika je potegla za onom trojicom braće Bitići, Šiptara, koji su Šiptari sa Kosova i Metohije, ali su američki državljani, koji su klali i ubijali naše u okviru terorističke organizacije UČK, razumete, ali sa, sa pasošem Amerike. I na kraju, oni su likvidirani od naših, kažu, policijskih snaga, uglavnom, bilo kako bilo, izgubili su život na Kosovu i Metohiji. Amerika ne odustaje dok se ne istera, kako oni kažu, pravda za njihove državljane. Imamo još jedan slučaj najnoviji, a to je sada brat Edija Rame, albanskog premijera, koji je došao u sred Beograda u počasnoj loži, primljen uz velike počaste, odatle nam je lepršao sa zastavom Velike Albanije ispred nosa i pokazivao šta je sljedeće što će da otme. A kada su došli da ga privedu i da ga pitaju šta to radi, on je potegao pasoš ove američke države. I čik da mu neko nešto uradi. E sad vi ovdje podvukla crtu. U ovom trenutku žmuriti nad nesrećom i tragedijom i jednom tugom koja se nad Šešeljem dešava u Hagu. To je nešto što niko od nas ko u ovoj zemlji nije pokušao onoliko koliko je u njegovoj moći da se pobuni i da na to ukaže. Ne može časno okončati svoj život. Danas ćutati na tolikom nepravdom, ne opominjati državu, kazati joj da to ne može da radi i to na svakom koraku, na svakom skupu, na nekom mitingu, na sportskim, bilo kakvim skupovima, opomenuti je da je njen zadatak da svoga državljanina Šešelja spasi, iščupa, dovede ovdje i leči. Svaki od nas je tu u obavezi i ne može biti amnestiran. Ovakvi skupovi koje organizuje Srpska radikalna stranka, oni će pomoći ili možda neće pomoći. To ćemo još da vidimo. Pomoć u ovom trenutku se ogleda u tome da li će Šešelj izaći iz Haga i da li će mu biti dostupno adekvatno lečenje da može normalno da živi i da sačuva svoj život. A šta će on sa svojom politikom? To nije sada trenutak da mi o tome pričamo. Zna Šešelj odlično šta će sa politikom i koju će politiku da vodi. Znate, u ovom ovakvom trenutku ne uraditi nešto i ne naterati državu da nešto uradi, ne možemo ni mi kazati da se to nas ne tiče i da su krivi neki drugi. Ja znam da ste svi vi ovdje kao i ja kada dolazim na ovakve skupovi kada pitam, došli po samo dva pitanja. I ta dva pitanja vas interesuju i to su ona dva pitanja koja vam ja neću moći kazati, nažalost neće moći niko kazati. A ta dva pitanja ovako glase. Kada će Šešelj izaći iz Haga i kako je njegovo zdravstveno stanje hoće li izdržati? Da. Zašto sam to tako postavila, taj redosled u pitanjima? Upravo zbog toga što to kada će izaći iz Haga zavisi i njegov život od toga. Ako bude duže ostao u Hagu, njegov život je debelo doveden u pitanje. A ako budemo se izborili da on iz Haga izađe i dobije adekvatnu zdravstvenu medicinsku pomoć, postoje velike šanse da njegov život bude sačuvan, a obraz srpskog naroda ipak obran. Hvala vam. Vratit ću vam se doktor pravnih nauka i predsjednik Savjeta za prava i propise Gradskog odbora Srpske radikalne stranke Novi Sad, profesor doktor Miroslav Milosavljević. Hvala. Braći i sestre Srpske radikali, dragi prijatelji, uvaženi gosti. U nekim mladim godinama čovjek bude idealista i misli da sve može u životu da reši na miran i jedan ovako pristojan način, da tako kažem. Dugo smo svi mislili da
svetom vlada red, pravda, da se sve rešava ni po babu, ni po stričevima, tako, ni po pravdi Boga jedinoga, a onda smo shvatili da to nije tako, već da se za pravo i pravdu mora boriti, kada je to neophodno, svim sredstvima, makoliko ta borba uticala na lični život, na život porodice, na stradanja i na stradanja svakodnevna podnošenja raznih tortura i tako dalje. Očit primer za takvu borbu je naš predsjednik Srpske radikalne stranke, profesor doktor Vojislav Šešelj. Vidite, moram jedno objašnjenje. Naš predsjednik je redovni profesor pravnog fakulteta i uvek tako trebamo da govorimo. Prema tome, jednom izabran za redovnog profesora na univerzitetu, on je uvek doživotno profesor i za sva vremena. Prema tome, treba upotrebljavati taj, tu titulu, znači profesora. I ja se trudim da to tako na svim skupovima i svuda kažem. Ne treba imati bilo kakvu rezervu, čak i kada prestane radni odnos, i dalje neko redovni profesor, prema tome i naš profesor Šešelj jeste redovni profesor pravnog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Znači, očit primer za takvu borbu, kažem, jeste profesor dr. Vojislav Šešelj, koji je otišao u Hag pre 12 godina, gde za sve vreme se bori protiv monstruma koji preti da proguta čitav svet. Zapravo, o čemu se radi? Taj monstrum je takozvani novi svetski poredak, čije osnovne karakteristike jesu zapravo globalizam i imperializam, koji sprovode moćnici i sileđije novog svetskog poretka, koji zapravo uništavaju red i blagostanje na cijeloj planeti. Dakle, profesor Vojislav Šešelj u svojoj planetarnoj misiji, znači to nije neka naša lokalna misija, bez obzira što on brani interese pre svega srpskog naroda, ali ovde su zapravo u pitanju interes i odbrana interesa na jednom širem nivou. Profesor Šešelj to radi sve ove silne godine, svih ovih 12 godina u Haškom tribunalu, lažnom sudu, je li tako, koji radi praktično po principima srednjovekovne inkvizicije. Ako se setimo šta je radila inkvizicija, stavi kamen od 200 kila nekome oko vrata, baci ga u duboku vodu i onda kaže ko ispliva taj nevin. Međutim, ovde su se malo prevarili. Profesor Šešelj zapravo u ovakvom postupku koji sprovodi ta haška inkvizicija, ne samo da nije potonuo, već izašao kao pobednik i potopio ceo haški tribunal. Bez obzira koliko mi sad u ovom momentu to ne sagledavamo, to jeste tako. Vreme će pokazati da je to tako. I ne samo da je potopio Haški tribunal, već i NATO, Pakt, Ameriku i njene satelite. Profesor Šešelj je ostvario svoju misiju odbrane srpskog naroda koji živi na svim srpskim prostorima, svim srpskim zemljama, pa i u inostranstvu. Argumentovano je ukazao na zločinačke poduhvate onih koji su razorili bivšu Jugoslaviju i koji su učinili zločine na srpskim narodom, i ne samo na srpskim narodom, nego i na ostalim. Profesor Šešelj je jasno i na nedvosmislen način ukazao zašto je formiran Haški tribunal. To jest, ukazao je da je osnovan da bi se formalno, pravno Srbi u Hagu zapravo osudili, zatvorio taj dosije, i to su hteli da urade na jedan perfidan način, na jedan brz način, da tako kažemo, kako bi se abolirali i Hrvati, i Muslimani, i Slovenci za raspad bivše Jugoslavije, kao i ostali, a pre svega NATO pakt, Amerika i drugi. Hoće dakle da se navedena priča zatvori, misli se na Haški tribunal i sve one koji su ga osnovali, da se ne bi desilo da jednog dana kada zapravo se promeni politička situacija u svijetu,
a to će sigurno doći pre ili kasnije, da se onda ne otvore ponovo ti dosijeji i pronađu pravi krivci za razbijanje jedne suverene države i pronađu oni zločinci koji su ubijali narod. Profesor Šešelj ukazuje na činjenicu da je Savet bezbednosti, to znamo, protivno svim međunarodnim konvencijama, svim međunarodnim pravilima zapravo osnovo Haški tribunal, jer to nije u njegovoj ingerenciji. To je jedino te međunarodne sudove mogu da osniva zapravo Generalna skupština Ujedinjenih nacija. Zapravo, šta je cilj Haškog tribunala? Da osude sve Srbe generalno, tako što će pre svega osuditi njihove čelnike, svih srpskih zemalja kao što su Milošević, Karadžić, Matić i komandanti kao što su pre svega general Mladić, Lazarević i drugi, ali ja to dajem kao i da se osude svi viđeni ljudi, intelektualci iz srpskog korpusa. Na nesreću svetskih moćnika i Haškog tribunala, tamo je došao profesor dr. Vojislav Šešelj, vrstan pravnik, to je nesporno, gromada od struke, to mi iz struke znamo šta znači, koliko on zna iz oblasti prava, i oličenje jednog moralnog integriteta, jer da nije bio takav, ne bi na ovaj način nastupao i ne bi postigao ove efekte koje inače postigao. Znači, profesor Šešelj im je tamo razbio čitavu koncepciju njihovog zločinačkog udruženja. Zapravo, to je zločinačko udruženje gde se udružila Amerika, NATO i sve ove druge zemlje. Bez obzira što Haški tribunal pokušava da napravi jednu konstrukciju zločinačkog udruženja, pa da tu trpa i one koji se nikada u životu nisu videli, niti dogovarali po bilo kom drugom pitanju. Kažem, hteli su da ga osude, njega, kao i sve naše druge srpske patriote, predsjednike, generali i tako dalje, bez neke velike javnosti, bez neke velike pompe, na taj način što će im nametnuti branioce po službenoj dužnosti koji jednostavno rade za Haški tribunal, a ne za onoga koga brane. Takođe su to hteli da urade dovodeći lažne svedoke, međutim profesor Šešelj ih je raskrinkao i znamo da je veliki broj njih zapravo prešao u grupu ili korpus svedoka odbrane, tako pa su onda više govorili o tome, o zločinima drugih, odnosno potvrđivali one navode koje je profesor Šešelj iznosio. I ne samo to, profesor Šešelj, kao što znamo, napisao stotinak i više knjiga u kojima se nalaze pisani dokumenti sa procesa i koji predstavljaju stručnu literaturu, to smo već više puta konstatovali, ne samo za pravnike, i za filozofe, i za sociologi i tako dalje. Gospodin Domonji reče sinoć da nemamo neku kompletnu literaturu na bilo kojoj čitaonici i bilo kog univerziteta u Srbiji. Ja mogu da se pohvalim da mi imamo tu literaturu u Republici Srpskoj na Slobodnoj RP univerzitetu. Hvali nam nekoliko tih knjiga, a to je zapravo zadužbina našeg profesora Milijana Popovića, pokojnog, koji je bio dekan i koji ima tamo zadužbinu i zapravo tamo postoji niz tih knjiga, odnosno nemamo nekoliko zadnjih tih izdanja. Tako da ipak postoji univerzitet i fakultet da ta literatura postoji. U knjigama profesora Šešelja, ja ne bih htio da govorim sad o knjigama, nego samo o nekim najosnovnijim stvarima, vidi se jasno kako radi Haški tribunal, je li tako? Nema jasnu procesna i materijalna pravila, nego se menja zavisno od potrebe.
Znači, Haški tribunal može u svakom momentu to da promeni na zahtev tužioca i svih drugih, ali ne može na zahtev okrivljenog. I to profesor Šešelj jasno ukaže. Ovo nametanje branilaca, o tome sam već govorio, to je generalno tako, radi se samo da bi se proces ubrzo i da ne bi svaki okrivljeni mogao pojedinačno da se brani. Zašto je bitno za Haški tribunal, i ne za Haški tribunal, nego za ove svetske moćnike, da se donesu osuđujuće presude za čelnike i političke, i vojne, i sve druge? Pa jednostavno, zato što bi u tom momentu se dovelo pitanje postojanja Republike Srpske. Tako, oni atakuju, jer bi onda proglasili da je Republika Srpska nastala na osnovu zločina, a s druge strane, bitno im je zbog Srbije, jer Srbija je u takvoj situaciji u jednom inferiornom položaju, gde ovi naši političari vajni prihvataju sve i svašta. Šta je značajno, profesor Šešelj tu uradio još, što je zapravo napravio jedan dosije svih tih i sudija i tužilaca, pa i ovih drugih političara na drugoj strani. Ako neko hoće da vidi dosije Carle Del Ponte, uzme, pročita knjigu i vidi sve, ili dosije bilo kog sudije, kog Fona ili kako se već zove. Znači, to je neizostavna građa neizmerne vrednosti koja je data ovim knjigama. Šta je značajno dalje sa ovim što je profesor Šešelj sve to napisao? Pa pre svega da ukažem mladim pravnicima, pa je ne samo mladim pravnicima, nego i svim drugima, da vide kako ne treba da se radi. Znači, radi suprotno do onog što radi Haški tribunal i onda si uradio u pravnom smislu kako treba. Bar ono što sam ja čitao jeste tako. Upravo zbog svega prethodnog izretog i svih neizmernih zasluga koje ima profesor dr. Vojislav Šešelj za odbranu srpskog naroda, ma gde on bio, za odbranu od najlazećeg monstruma globalizma i svega što je učinio i što čini i što će činiti svakako u buduće, za sveopštu bugat srpsku stvar, mi smo dužni da dignemo svoj glas bezuslovno i da tražimo da se profesor Vojislav Šešelj odmah pusti iz Haškog zatvora, vrati u Srbiju na lečenje, u protivnom smatramo Haški tribunal odgovornim za zdravlje i život profesora Vojislava Šešelja. Zato pozivam sve vas koji ste ovde i sve građane Srbije, ako mogu, ne znam, ovde medija nemamo, da li će stići do njih, ali evo, pozivam i sve građane Srbije da traže od Haškog tribunala da se profesor Vojislav Šešelj odmah pusti na slobodu. Takođe, pozivam sve da se pridruže aktivnostima koje vodi Srpska radikalna stranka povodom oslobođenja profesora Vojislava Šešelja. Posebno pozivam akademsku zajednicu da zahteva da se profesor Vojislav Šešelj odmah pusti na slobodu radi lečenja. Iskreno se nadam da će sve ove naše aktivnosti, znači i ove naše protestne večeri, protestne šetnje i druge aktivnosti, uroditi plodom i da će se profesor Vojislav Šešelj uskoro naći u Srbiji, pre svega pod patronatom, da kažemo, dobrih lekara, da ozdravi, da se ponovo stavi na čelo Srpske radikalne stranke i da, evo, zapravo menjamo ovu situaciju koja jeste, vidite, imamo štrajkove na svim stranama i ako vam štrajkuje 10.000 advokata, ako štrajkuje policija, ako štrajkuju svi, onda znači da u ovoj državi je nešto trulo i iz tih razloga zapravo
iz tih razloga zapravo nam je potreban profesor Vojislav Šešelj, živ i zdrav, koji će voditi dalje. Evo u to ime, na kraju samo da kažem, živeo profesor Vojislav Šešelj. Živeo. Poslednji govornik na drugoj protestnoj večeri je direktor arhiva Srpske akademije nauka i umetnosti u Sremskim Karlovcima, magistar istorijskih nauka, Žarko Dimić. Poštovane dame i gospodo, braće i sestre, veliko je zadovoljstvo biti večeras ovde sa vama. Posle bih pozdravio svoju negdešnju koleginicu Milijanu Baletić i mog dragog prijatelja Milorada Mirčića i kolegu Đuređa. Svi mnogo znate o svemu što se dešava danas sa Srbijom i što se dešava sa Vojislavom Šešeljom i tu je treba mnogo objašnjavati. Znamo da je nepravda preglomazna, ogromna i neshvatljiva. Ali da vam kažem nešto u nekom kontekstu Evrope. Prvo, ovde nije ugrožen samo srpski narod, ovde su ugroženi osnovni temelji demokratije i pojma demokratije Evrope od antičkih vremena do danas. Ljudi koji drže zatočenog, ne samo Vojislava Šešelja, pa ima još Srba u tom Hagu, a nema, čini mi se, onih koji bi trebalo zapravo da bude. Sada da vas asocijam jednu sliku, sjetite se onih reklamnih spotova kada Šiptari lome krstove, spaljuju na Kosovu onoga marta. Mi smo podali spiskove po imence svih Albanaca koji su činili ta zločine. Podali smo spiskove Albanaca koji su ubili onu decu, njih 6-7, nijedan nije procesuiran. Nijedan. A znate ko je na Kosovu? Evropa. Dakle, ne treba o njima mnogo razmišljati i to što su prethodnici rekli, koleginica Baletička i kolega, da je u pitanju inkvizitorsko poimanje i tumačenje i vremena i odnosa, to je zaista istina. Ako znate, ako ne znate što znači inkvizicija, imate u svakom rečniku stranih reči izraza, sve će vam biti jasno. U inkvizitorskim poimanju stvari nemate pravednika. Čim ste optuženi, vi ste i osuđeni. Kolega je rekao, vežu kamen oko vrata, pa ako ispliva, dobro je. Ali nije samo da je kamen oko vrata, pa vas bace u vodu, pa ako se isplivate, vi ste nevini. Ne. Ide mučenje pre toga. Strašno mučenje. Neki, nažalost, i popuste u tim mučenjima i priznaju krivicu. Imali smo slučaj Biljane Plavšić i još nekih Srba koji su tamo. Nažalost, ne mogu da ih sudim, zato što pitaju da bih ja izdržao i vi, neko od vas, sav taj teror i torturu koja se vodi. Če je pokojni akademik Čedomir Popov mi je pričao, kada je bio posjeti Slobodan Milošević u Hagu, da mu se Sloba požalio da nikako mu ne gase svetlo u prostoriju u kojoj spava. Probajte da vam svetlo bude stalno upaljeno u sobi kojoj ležite, na primjer nedelju dana, da vidim koliko ćete izdržati. Ono što bih želeo da vam kažem jeste da ovo što danas radimo ovde je jedan civilizacijski čin koji, nažalost, ne prihvataju naši sunarodnici. Mi smo se ovde okupili jednom demokratskom protestu da kažemo da se borimo za pravdu i istinu i da se borimo za život jednog Srbina, jednog vrhunskog intelektualca, kakvog dugo neće biti. Ja ću nešto reći pomalo anegdotski, šta to znači. Kada je izašla knjiga Vojislava Šešelja, Velika Srbija, pokojni akademik Slavko Gavrilović, koji je moj profesor i Đurađev isto, je rekao, slušaj Žarko, moraš da pogledaš tu knjigu. Znate, sve Šešeljeve knjige kada se pojave u akademijskoj javnosti su imane onako, znate, da se ne pročitaju. Čini ništa, ja ovdje kod profesora u voćak, uzem knjigu, trče kući, uzem, naravno knjige su sve kao i ova dosta obimne. Ja kao istoričar sam bio zgranut u najpozitivnijem smislu reči i oduševljen. I on sam posle se vratio pa pitao profesora kako je on to uspeo. Vi znate kakve su to sinteze. Vojislav Šešelj je neka mešavina Ekmečića, Krestića, Gavrilovića i Čede Popova i Jovana Radovića. Dakle, jedna zaista zaokružena ličnost kad istoriografija i istorijsko poimanje vremena u pitanju, a kao što znate, ne po struci pravnik. I od tada se moje
mišljenje o njemu menja. Inače, upoznao sam ga na sajmovima knjiga u dva maha 95. i 96. godine, kada smo se družili na štandovima i zaista me tada oduševio. Malo ljudi među vama zna, a ja ću vam reći, ovaj svet je podeljen, to je definitivno. Tu niko neće javno da govori, ali će doći vreme, znate, ovoj istoriografiji potrebno nešto kako vreme da odmakne. Kao što sam malo progovorio gore kada smo sedeli, kako odmaklo malo vremena da bi saznali šta su nam Englezi mislili 1914. 18. i šta su nam Englezi mislili 1941. 1945. A ovo što nam danas misle sa nekim vašim bivšim kolegom, to ćemo tek da vidimo, ali ništa dobro. Znači, uzmite knjigu akademika Živojinovića, Nevoljni ratnici, i mislim da ćete posle 40. strane baciti knjigu, ne od toga što vam se ne čita Živojinović, nego od gađenja koliko su bili iskrajnuti od istine. Znači, mi se danas borimo ne samo za Voju Šešelja, koji je tamo, i svima nam je jasno zašto je tamo, nego borimo se za istinu i pravdu. I taj svaki potez, svaki sekund koji smo danas ovde i u kući kada mislimo njega, to je borba za istinu i pravdu, ne samo u Voju Šešelja, nego svakog Srbina i svakog čoveka u Evropi. Nažalost, naša zemlja koja treba da štiti svoje državljane pre svega, koja treba da štiti svoje sunarodnike, ne samo Voju Šešelja koji je vrhunski intelektualac, nego i onog običnog čoveka koji na carini u Mađarskoj bude prebijen opljačkem i koji ne može da istraje nikakvu pravdu i koga neće država da štiti i država Srbije ne štiti nikoga. Sjeti se samo jedna, opet jedna pričica, moram da vam to slikovito prikažu, ja sam poreklom iz Like, rođen ovdje u Sremu. Kada su, inače borim se tamo u Lici, da vam ne pričam o tome, da se to vrati, taj narod i tako dalje, samo čekam kad će me spaliti negde na lomači. Kada se 5-4-5 godina pojavio vest u Kuriru, pa se vratio se čovjek tamo na svoju kuću, Hrvat neki zaposeo, on doveo policiju, slonio je to Hrvata, on ušao u kuću na prenoći, preko noći mu podbočio i sva vrata oko i zapalio kuću sa njim. Da nije razvalio prozor u kupatilu i da se nije zvukom živi izgoreo tamo. Takvi slučaj je bio odgovorio. Niko nije iz ove države otišao da kaže, ej, gde je Evropa, gde je Hag? I još smo uzeli i pustili tu Hrvatsku da sa takvim zločinima ode u tu istu Evropu. Niko nije potvrdio. Pa evo sad da ulazim u te detalje, da bolim to. Pa ste 4,5 milijarde srpskih evra koji se nalazio u Zagrebačkoj banci je oprostila država Srbija da bi oni olakše otišli u Evropu. Sa Slovencima su se nagađali i tako dalje. Ono što bih želeo dalje da kažem. Pretprošle godine Vojislav Šešelj bio sam prisutan u Moskvi, je dobitnik najveće i najprestižnije nagrade Saveza pisaca Rusije, imperijalne nagrade za književnost. Bio gospodin Kuzmanović koji je bio član vaše stranke, ja sam bio ponosan i srećan. Kakvi hvalospevi o Voji Šešelju za ono što je prevodeno tek u Rusiji kao intelektualcu pisu. Mislim, neverovat, u Srbiju kad se vratio, ni reči. Mi smo pokušali to neko objaviti ništa. A ovdje nekakve domaće izdajnice dobili neke bedne francuske ordene, to je prvi program televizije, B92, veliki intervjuj, veličaju. Zato znači dobiti nagradu imperijalnu veliku saveza pisaca Rusije za srpsku književnost. Prošle godine tu nagradu dobio Milovan Vitezović. Znači, niko ništa. Šta ko hoće da kaže? Hoće da kaže da su ovi naši napori koje činimo ovdje, napori vremena koji moraju biti, to da kažem, blagosloveni u tom nekom smislu, zato što naš narod, naša država ne obraća pažnju na ono što treba da obraća, nego sve rade prema potrebi, nažalost, i ovo što se dešavalo sa Putinom u posljednje vrijeme i tako dalje. To bih kažem nešto o Voji Šešelju, kako ga posmatram ja i mnogi ljudi, a to je da je on pre svega dinarac, znači poreklom iz Hercegovine, koji je tvrdoglav i uporan, koji će umreti za pravdu. Dakle, taj pokušaj da ga puste, svi ste shvatili šta je bilo u pitanju. Da puste čoveka koji je bolestan, da nema pravo da govori ni o čemu, da mogu ga vratiti tamo kad hoće i faktički, a nema oslobađajuće presude. On bi bio i dalje nesloboda, i dalje pod optužbom da je zločinac, mislim što je teška laž. I da vam kažem, makako vam nelogično zvučalo, ja sam na njegovoj strani, ja bih tako postupio, ne bih došao. A znam da je željen i svojih unučaka i dece, i svoje porodice, i svoje žene. I vas u krajnjem slučaju, i svoje Srbije. Dakle, on je zaista, da kažem, jedan veliki mučenik. Znači, moramo da posmatramo stvari sa te strane, a ne samo da posmatramo kao političara, srpskog nacionalista i intelektualca.
Ono što on tamo proživljava, to je Golgota u pravom smislu te reči. Da ne kažem ono šta se htio da kaže Bokovski Cirilo nešto, poimanje vremena i slobode naših istoričara, potrebno je da se odmakne neko vreme, dakle neka vremenska distanca, koji odredi se bi shvatili stvar kako treba. Tu će biti svašta. Ali da kažem kada je Voja Šešelj u pitanju, ovo postaje simbol vremena. Znate, da vas postavim samo ako ste gledali kada je Čavez Zuman na sahrani njegovom stadionu, odvojiš neki, tamo ste videli slike Slobodana Miloševića, koji ističu neke tamo mešavine Maje i Inka, to će Đurać razumeti. Oni znaju ko je on. U Rusiji znaju ko je Voja Šešelj. Ali to je ona strana sveta koju mi pripadamo. To sam htio da vam kažem. I ovi naši nesretnici koji se trude da se ulaguju ovim ovde na zapadu, toliko su u strašnoj grešci da to nije normalno. Kada se Jugoslavija raspadala, SFRJ, ovo što je radio Voja Šešelj, a uradio jednu stvar koju će istoričari ne obraćaju pažnje na to, ja to stalno pominjem. On je jedini srpski političar koji je iscrtao granice Srbije. A mi granice danas nemamo. Niti smo priznati u Srbiji u našem granicu. Ništa. U Šešelje je, pazite, Karlovac, Karlova, Virovitica, nije njegovo, njegova šala. To je jedna čvrst stav, jedna istina. To su naše granice. To je zaista jedna. Mnogi inkvizitori u Evropi i u svetu. Ne bih iskoristio ružniju reč. A mi Srbi imamo takav repertoar da bi se rado ovde ispsovao na njihov račun, ali ajde, ostaćemo novi inkvizitori u Evropi. Stvorili su jedan ambijent retorike. Vidite vi šta se na ovom svetu dešava. Počeš od Haga. Malo pre kolega rekao kako je Šešelj razobličio svedoke koji su bili protiv njega. I ovi su svedoci priznali da su ih ucenjivali da svedoče protiv njega. Niko nije odgovarao. U ovoj Srbiji i u cijeloj Evropi može da priča ko šta hoće. Pazite, onaj tamo američki ambasador, kakve se gluposti nalupe tamo. Pazite, ovaj tamo što se prisuškivao jednom ministarku spoljnje poslova Finjske, koja se nalupetala ogavni stvari. Pazite šta govore naši političari danas u Srbiji. Laž do laži. Nema morala više. Ti si možda umeš sada kažeš, ne znam, evo tamo, ne tamo, Milorad Mičić ukrao 40 miliona eura, ima 20 vikendica, ne, izvini Milorad, sve što pominjem, tako da ti se opinu više. Znate, sve, i nikom ništa. A Milorad se ne može saprati od toga. Zato što smo mi mešali na intelektualnog i primitivnog sveta. Ono je primitivni svet koji gladuje, kaže, pa vidi ga majkom u njegovu, šta je on tamo, 40 miliona eura vam. A istomah, ovi što su zaista kravi, Božeć je ista kompanija, razbio i banke, to svi znate, to su oko niko ništa. Zato što su oni pod zaštitom tog istog zapada, koji dalje rastura Srbiju. A Vojislav Šešelj je uporan u tome. I iz dalekog Haga razume stvari i govori ono što se kaže, i što se govori istinu. Dakle, u ovom vremenu laže, kada nema moralnog pokrića nizašta, kada ne odgovarate nizašta, možete pišite što god želite, Šešelj ostao jedna svetla tačka. Zašto? On zaista govori istinu. I uporen u tom. I drugo, kao dinarac, kao Srbin s kojim treba se ponosimo, on ima stav i on će umreti sa tim stavom. Ne mora da umre u Hagu, volim da dođe što pre vama. A i svi ćemo umreti kad tad. Ali Šešelj je jedin umro sa stavom. Kako će umreti ovi sadašnji političari, ja ne znam. Ajde, dajte da vas podsjetim još nema ko će da ubrzo. Zamislite kakav su termin smislili za nas, Srbe. Mi smo u Zapadnom Balkanu. Elementarno neznanje geografije Đurać. Zapadni Balkan i mi centralni. Zašto Zapadni Balkan? Da nas sateraju u tur sa onim polidivljim svetom Kosovo, Metohija, Albanija, Makedonija. Njihova ideja, ja sam to čuo od jednog Italijana, ovo juče, sinoć je bio u Karlovce, potpisao što je Kugovice, Dvačak, pa kaže, zar vi ne znate, oni hoće da naprave od ovo Srbije, i ove cve priče, da ono Srbija hoće biti još okrenjena i tako dalje, da naprave jednu priču o sa pobre ove države i koja će imati jedan glas u EU i poseban status.
Mi ćemo da se gubamo sa Šiptarima, kad će ko biti, tko bivše Jugoslavije, kružeći predstavnik Evropske unije. I mi prihvatamo to. Nažalost. Želio sam vam kažem još nešto, da su mi danas zaista na, kao su narodnici, pred ovom, ne gospođen Evropom, nego staricom i sklapelom koja umire, da zaštitimo na svaki način, da skrenemo pažnju svetu na ono što se dešava Vojislavu Šešelju. Slučaj Vojislav Šešelj postaje svetski slučaj. Nažalost, mi to ne možemo da iznesemo od toga što je medijski, to će Miljana Balatić najbolje objasniti što znači mediji danas u svetu i što znači to da imamo u našu kameru koja je privatna priča, da snimimo ovo što se danas dešava i da ovo i pošljemo, da zna da mislimo na njega. A mi moramo prvo našim sugrađanima i sunarodnicima da objasnimo šta je slučaj Šešelja. To je suština cele stvari. I ovo je naša misija danas, ovi protesti upravo idu ka tom. Ne sve da vam kažem kako je to strašno kada se nama Srbima stalno ponavlja kumovska priča. Znate na šta mislim? Znam se. To je strašno. Nedavno sam bio na jednom slučaju kada jedan kum rekao kumu ovako, na velikom skupu partijskom, kaže, hoćeš moju glavu kao Miloš da odneseš Turcima na poslužavanje. Ja sam se setio, gledaj, čoče, ovo normalno, da se stalno obratimo u iste priče. A znate šta znači kod Srba kumstvo? Kod nas Dinaraca, Ličana, Dalmatinaca, Bosanaca, Hercegovaca, to je bliže nego brat. I da vas više ne zamajao, želeo sam da vam kažem nešto što je strašno. U današnjoj Evropi nemate građane prvog, drugog, trećeg reda. Današnja Evropa izdelila ljude na ljude prvog, drugog i trećeg reda. Neću da vam kažem, i s tim završavam, u kome redu se nalaze Srbi, ali ne samo Srbi, nego ljudi koji žive na ovim prostorima. Hvala. Neposredno posle završetka ove protestne večeri krenu u protestnu šetnju kroz centar Novog Sada. Za sutra u isto vreme na istom mestu zakazujemo treće protestno veče Oslobodite Šešelja, na kojem će govoriti pravni savjetnik dr. Vojislava Šešelja, advokat Milan Terzić, pravnik Aleksandar Biberčić i član predsjedničkog kolegijuma Srpske radikalne stranke general Božidar Delić.